Šta je opet vas dvojicu? Pa rekao sam da ćemo vam javiti. Pa tražili smo ga cele noći, nema ga nigde. Pa dobro, nema pa nema, niste vi jedini. Druže, druže, da ti kažem nešto. A zašto je ovaj drug pod gasom? Pa moram, moram. Mora, razočaran je, pa mora. Pa nemojte tako, drugovi. Pa neće više. Dobro, ajte, dajte mi adresu stana. Pa pričekat ćemo mi ovde. Na klubu. Gde ste sa stanom? Druže, ne seri. Šta kažeš? Ništa. Bolje, ima pritisak, pa onda ne može da se kontroliš. Pitam se, šta si rekao? Šta si rekao?